Mir, tišina, zelenilo. Slika je koju smo zatekli u jednom od najlepših kutaka u našem gradu. Šetajući gradskim parkom u Vranju, mnogi su se poslednjih dana, baš kao i mi danas, zapitali zbog čega se dešava da često ne rade česme sa pijaćom vodom. Odgovor na ovo pitanje dobili smo od direktora preduzeća Vodovod Marijana Stankovića, koji je istakao da je ovo delo pojedinaca kojima iz nepoznatih razloga smetaju. Tiši smo i mi kao javno preduzeće, onda preko službe za odnose sa javnošću grada Vranja. Mislim da je javno komunalno preduzeće Komrad, onda urbanizam koji delom gazduje nad gradskim parkom, da smo svi izašli u javnost sa nekom molbom ka bahatim, neodgovornim građanima. Da li su to omladinci, da li su to deca, da li su to stari ljudi kojima iz ne znam kog razloga smetaju te česme u parku. Mislim da je skinuti snimak uništavanja i tih česmi, uništavanja mobilijara u okviru parka, to su znači one đubrijere i klupe. Mislim da je to predato u policiji na dalje postupanje. Znači jednostavno, eto, malo meni je neprijatno da tako kažem da među nama ima ljudi koji jednostavno nešto što je lepo, nešto što smo čekali godinama. Sada imamo uređen prostor gde smo svi svedoci da su tu od najmlađih, od bebica, od mesec dana pa do ljudi koji su zaslužili tu penziju i zaslužili su da svojim davanjima uživaju u tom nekom ambijentu. Zbog nekih neodgovornih ljudi mi imamo polomljene klupe, iščupane đubrijere, imamo polomljene česme. Ovo preduzeće je do sada više puta reagovalo kada je reč o ovom problemu. Javno preduzeće Vodovod, iako nema neku ugovorenu obavezu da održava te česme ispravnim, mi smo već 2-3 puta reagovali i došli smo do zaključka da ipak moramo taj neki koncept, projekat koji je napravljen, znači tu su bile one na pritisak česme koje su veoma skupe. Imali smo česme koje su na senzor. Znači, pre neki dan su došli ljudi i pitali, kaže, zbog bezbednosti dece videli smo da tamo vire kablovi iz česme. Nisu opasni ti kablovi, tu je 5 volti, ja mislim, napon koji je već isključen. Tu su postojali senzori da ne bi morali da građani puštaju sami fizički kontakt, da nemaju sa česmom, nego da preko senzora da ide voda. I to je uništeno. Da ne kažem od običnih česmi koliko to košta, par stotina dinara, preko onih na potisak koji su negde oko 8.500 dinara, znam jer smo mi to nabavljali i to ne možemo da nađemo u Vranju, nego smo to morali od nekog dobavljača koji je već isporučivao tu vrstu slavina, česmi ili već šta. Jednom je popravljeno ili dva puta senzor, međutim to neko kao da izinat radi i uništava to. Nepoznati počinioci svakodnevno i samo njima znanih razloga narušavaju izgled jednog od omiljenih mesta kako mlađih, tako i starijih sugrađana. Stanković je uputio apel svima da vode računa jer je to uređen prostor namenjen svima.